Ovdje imam 8 grama suvog kvasca, možete i svež, oko 25 do 30 grama. Dodat ću 200 ml mlakog mlijeka. Ovdje ima 4 pune kašike šećera, stavit ću sad samo 2 kašičice zbog kvasca i malo brašna. Dodat ću 100 ml ulja, ostatak šećera. Ovdje ima 1 cijelo jaje i 2 žumanca, 100 hvat soli, jednu kesicu vanilinog šećera, 600 grama brašna sam pripremila pa ćemo da stavimo malo i 250 grama putera koji je bio na sobnoj temperaturi. Može da se koristi i domaća mast, znači bilo šta. To je sve od namirnica, sad ćemo lepo ručno sve lepo ovo da sjedinimo i umesimo jedno fino testo. Dodajem postepeno brašno dok ne potrošim svu količinu. Šesto grama brašna sam potrošila, ali stavit ću vrlo malo sad dodatno brašna preko stola kako bi malo mesili, bit će lepše. Vrlo malo brašna, znači to ne treba možda 1 kašika, 2, samo da se blago umesi. Testo se uopšte ne lepi za ruke zato što ima putera, ima masnoće, tako da je fino i mekano. Evo, to je sasvim dovoljno. Stavit ću u vanglicu samo na 15-20 minuta da malo odmori. Stavit ću foliju i krpu i čekamo da malo testo naraste. Testo je stiglo, dovoljno je 20 minuta da čekamo da raste. Sad možemo da punimo. Ja sam pripremila džem domaći od kajsija i naravno od šljiva. Testo ništa ne premešujemo, već uzimamo male loptice, ovako, oblikujemo ih. Ja pravim ovako male, znači kao veličina oraha, možda malo veća, a onda je bitno da rastanjimo skroz tanko ovako na dlan i da stavimo džem. Punu kašičicu džema. Ovako. A onda ih ovako samo spojimo da dobijemo ove male ružice. Možete naravno i veće, ali imajte na umu da će one da narastu i one trebaju da budu ovako male, sićušne. Ja sam uzela ovaj veliki pleh od šporeta, stavila papir i sad ćemo da pravimo razmak naravno između. Ja volim kad ovi kolači imaju baš puno džema. Naravno možete da ih pravite i sa orasima, ali ovog puta bit će samo sa džemom. To su poznate ružice. Stvarno jedan od najlepših kolača. Ovo je za mene jedan od najlepših kolača. Ja verujem da i vi volite. Pogotovo sa džemom od šljiva. Tako su pravile naše bake. Nema slađi i lepši kolač. I oni što više stoje, oni su sve lepši. Stvarno su jednostavni, brzo se pripremaju, ne ide nešto puno ni materijala, nisu skupi, ali kad nam dođe zima, ja verujte stalno pravim, moji u kući vole svi, tako da ovo nam je baš lep jedan kolač, starinski. I kao što vidite, baš ima dosta kolača. Od ove količine testa imamo 2 velika pleha, tako da je to stvarno baš previše. Stavite ih u neku kutiju i što više stoje, verujte, oni su sve slađi, sve ukusniji, sve lepši, zato što je sa puterom, a isto su lepi i sa domaćom mašću, da znate. Ja sam ih kao dete tako pravila. Tačno 20 komada u ovom prvom plehu, toliko imamo i drugu turu. Čekam sad 5 minuta da narastu, a onda ih pečemo. Pečemo ih na 200 stepeni, najviše 10 do 15 minuta, znači nek ostanu bele,
Samo nemojte da dozvolite da vam izgore. Evo, prvi pleh ovih predivnih kolačića je gotov. Pogledajte kako su one samo lepe, a verujte, one se tope u ustima. I sad ih lepo samo posipamo prah šećerom. Ne previše, zato što je već ima džema i to je previše slatko. Ja volim samo malo da ih posipam, a možete i da ih uvaljate u šećer, naravno. Divno mirišu na puter. Jedan stvarno predivan kolač starinski koji svi volimo. Ja verujem da i vi pravite slične kolače. Evo, puna jedna velika tacna, kao što možete da vidite. Ovdje ima 2 pleha. Tako su divne. Sad ću da vam pokažem i unutra kako su one fine, punjene. Ne znam da li je sa džemom od šljiva ili ne. Evo, to je tako lepo prhko testo koje se topi u ustima. Verujte mi, one su predivne. Kako duže stoje, one su sve lepše i lepše. Evo još jednu da vidimo da li je ona sa kajsijom. Jeste. Toliko su fine, još uvek su vruće, naravno. Stavimo ih u neku plastičnu kutiju i možemo da ih jedemo bar 7 dana na hladnom mestu, naravno. I bit će to jedan predivan kolač za porodicu. Biće mi drago ukoliko budete probali ove predivne moje kolače. Ja verujem da i vi pravite isto ovako nešto slično. Probajte po ovom receptu. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.